Ja snimam. Zovete neko, šta je vas otišlo? Čekaj. Ja snimam. Halo? Snimaj se. Evo, zaustavljaju nas. Snimam. Dobro, nemoj tako prosto. Ovo je strašno. Dečo? Polako su. Ajde, Alića. Diskretnije tu. Dobar dan. Dobar dan. Koji je vaš isprav? A koji je razlog? Gospodine, imate li isprav? I ja se izvinjavam. Dajte mi vašu ličnu kartu, vozačku saobraćaju. Ne, a koji je razlog? Ja se izvinjavam. Koji je razlog? Koji je razlog? Jel vi to mene zajebavate ili ona slika pođete da napravite neku... Ne, to će biti... Ne, nije YouTube, ja sam stranac ovdje u Srbiji. Odlično. Ja sam policajac u Srbiji. Da, ja vas poštujem, nije nikakav problem. I onda šta je to, koji je razlog? Ja Ne, mislim da to... vama neko nema pravo da traži isprav. Izađite napolje, dajte mi isprav. Ne. Izađite napolje. Šta vi meni tu glumite, koji je razlog? Mora da kažem. Želiš rost? Je li ja moram da izađem napolje? Izađite napolje, ja sam vam naredio. Je li ja moram? Spremite vaš pasoš, ličnu kartu, što imate. Ne, je li ja moram da izađem? Gospodice, taj telefon ostavi, jel ti jasno? Nemoj da lupaš po kolima, To će biti dokaz Samo- kad budemo otišli... To će biti... Da vam ja kažem. To će biti dokaz kad budemo otišli kod studije. Sačekaj. Idi ti, da hoćeš, dajte meni tvoje isprave. Slušaj, Koji je samo... razlog, gospodine? Znači, Daj mi ličnu kartu, vozač saobraćaja, dajte mi vašu Ja ispravu. hoću... daću ja vam vašu moju ličnu kartu. Sačekaj. Ja hoću da... Vidite,